Da, da, znam zbog krsta, hvala. Da. Ma ne, zbog stresa me poslalo kod psihologa, razumiješ? Ma nemojte, nemojte to da uzimate nešto posebno za ozbiljno. Svaki Amerikanac koji iole ima para, koji iole ima para, ima svog terapeuta, ima svog psihologa, to je normalno. Ma ne bojim se ja njiha, Boškić, ne bojim se da sam ja, razumeš? Nego? Ma nego, noćas nisam ni do kući došao na kraju, eto, razumeš? Pa nije valjda dotle, da hospitalizovali su vas odmah, šta? Ma kakvi hospitalizali, kakvi, milicija došla, privela, mrli me kući, proveo sam cijelu noć u zatvoru. Kaka milicija, ne razumijem, nije ništa... Od zbog psihologa, otišao kod psihologa, razumijući, sve dobro počelo. Dobro. Ja ušao, fina kancelarija, dobra tapeta, jebote, skupa, kožni kauč, onaj lezi, torbice, torbice legne. Pričaju o djetinstvu, kad on me rekao pričaju o djetinstvu, kad sam ja razvezao zavičaj, o ja tako satima bi mogao, satima. I dobro, jedan trenutku prekinu. To je procedura, znači on uvijek kreće... on uvijek od vas traže da krenete od početka. Ma slušaj, i on u jednom trenutku, bup, novinu. Šta je sad to, ja kažem, prekida priču. Pa čitajte ovo. Kaže, izvještaj Svjetskog ekonomskog foruma. Kaže, Srbija među 30 najgorijih nerazvijenih afričkih zemalja po rasipnosti vlade, po kvalitetu puteva, pravosuđa i tako dalje i tako dalje. Dragan u torbici, srce počne da lupa. Tres, pritisak ode gore u vazduh. I kaže dobri psiholog, znaš šta kaže? Šta kaže? Kaže, vama čim pročitate lošu vijest, vama krene stres. Nabija uzdo, pritisak u glavu, u srce, svuda. Ma dobro, pravo, dobar psiholog. Ma sve išći to dobro. Pa sve vam je dobro išći to, ali ja ne vidim zašto ne mogu da... Ali onda je on okrenuo ploču, okrenuo ćurak. Kaže on torbice, neku analnu frazu, jebote sunce, oralnu vazu. Ma kad je počeo da mi priča o nekom Fadipu iz Grčke, što ti ona mater svoju, da se zaljubi u mater svoju. On meni to da priča. Kad sam ja njegov, šta ću uzeo rukama ovim, počeo ga šetat po onoj, jebi, privela mi, došla milicija i privela me, razumeš? Niste vi njega razumeli. Šta ga nisam? Pa on je hteo da krene u detinjstva vašeg, znači da se prođe kroz... I portir, govno. Zdravo, Dragane. Zdravo, Đorđe. Moram izvinuti kod advokata. Zdravo, Đorđe. Zdravo, Dragane.